Dobar dan i dobrodošli u još jednu epizodu sa vašim najdražim i najboljim amaterima. Danas igramo MTA San Andreas i ovo je neka novi, šta je, ne znam ni kako da predstavim. Nova avantura, recimo. Nova avantura. Ja sam Pendula, sa nama je naravno... I Borke. I danas cijepamo MTA. Ojoj, zamalo upade u vodu. Fora ove igrice je to što voziš auto i imaš neke... Neći Pendula! Šta je bilo? Boci, ne! Aha. Sad ćeš da vidiš kako mu se deri jarca. Idemo zajedno, nemoj se međusobno ubijati. Čekaj da kažem, čoveče, znači Ajde, u ovoj ispričaj, mapi čemu imamo aute, imamo na njima rakete, miniganove, lasere i laserski izraci, katanci i slično. I napadaš sve ove ostale ljude i kako ih pogodiš tako umru. Bitno je da ostaneš posljednji da bi osvojio prvo mjesto i onda si neko mudo, neko glavno mudo i to ti je to. Au, pičku materinu, evo, počeli klip, ja već umro. Jebem ti, majku, ženo ide. Ja sam ubio jednog lika. Nebitno. Fazan je da ubiješ sve, što ih više ubiješ, bolje ćeš oružje imati i bolje ćeš kidati. Evo, Pendula je umro, naravno kao ja. Još ima nade, Amateri ne znam da igraju, kao i uvek. Igraju debilski, ali dobro. Zeznuto je ovo pravo da ti kažem. Molim? Zeznuto je ovo pravo da ti kažem. Ma nije zeznuto, nego je retardirano, ali ajde. Treba sve snimat, pokazati. Da, kad si već na tom kompjuteru gde već snimaš, stisni F1, pokaži ljudima šta još ima na uđenih i pravom F1 ima mnogo više ovdje stvari za igranje. Pokazat ćeš kasnije, počnemo. Pokazat ćemo vam, da, statak kasnije, ali za sad evo, nastavljamo. Nova runda. Sad sam nekako uhvatio adrenalin, sad bi mogo da ih poubijem sve. Koli će pobediti ovu rundu? Imam neki osjećaj da ćemo se sve odrati. Sigurno ćemo biti drugi, treći. Nema drugi, treći, ili prvi, ili... Morke, vidite, ako te ubijem... Spokojno. Nabrano sam. Opa, Đurđo! Evo ga, već sam umro, jebote život, evo gore. Evo, ubio si me, ti si me ubio. Ali slučajno! Ma maš budalo jedna mala. Izvini, slučajno. Nje. Opa, ubio sam još jednog. Sad imamo To je onaj ta timska igra, brat ubije brata, s leđa i to ko pička. Ali nije namerno. Timska igra, nema šta. Ovaj laser ne razumijem što trebam da radim. Puniti si onda kad se napuni do kraja onaj kao loading, kreneš da pustiš. Aha, skontit ću. Imaš određeno, na primjer, neki 10 sekundama da pustiš taj laser. Evo, ubio sam još jednog. Svaki čas. Kako da prebacim kameru na tebe da mogu tako. Ovo vam je Pendula Nubina. Nemoj Nubina, gledaj Nikad kako nije se... znao da igra, kao ni ja. Evo, Ne! Nemoj molim te, ne! Četvrti sam. Džaba. Nije loše ovo. Ajde sad ovu rundu da se odvojimo, idemo negdje skroz u stranu, čekamo da se poubijaju pa se vratimo. Pa čemu je fazon onda? Šta onda da pokazujem ljudima? Kako stojim? Pa pokazat ćemo kako ćemo biti prvi. Ja, i šta onda? Kao bravo, super, idioti, super vam je slip. Molim. Treba da budu ponosni na nas. Zato što stojimo i ne radimo ništa. Što smo prvi. Ćuti tamo! Izvini šef. Hoće li završiti više jebo ili? Ne, najduže se čeka kad ih ostanu. A troje ih je. Troje ih je? Da. Pobednik je? Krypton. Krypton. Vreme je da mi pokažemo što znam. Šta je sad
Do sad smo se zabavali i više nema zabacije. Ultimate. Let's go! Ja sam opet sa laserom. Ja imam minigun. Ubit će me. Jao. Milane! Dragane! Ubio sam Dođi jednog. bre! Jesi umro? Jesi Nemoj dođi? mene! Odraci, Šta tako? Ne! Yes! Znači kad ubijete nekog dobijete novo vozilo i imate full health. Tako da nisam ništa hakovao ako mislite da jesam. Tako Ja je ne prije, hakujem. tako je prije, najjači sam. Šta su ove kutije? U čemu je vidio? Opa, ne vidim sad. Pendula je počeo da gori iz jednog razloga što se ga i ja ubio. Daj, ali ubio sam lika na kraju. Jo. 1 na Ne daj 1. Šta Ne daj li će se. biti? Pazi. Možeš ti to? Sekta, jebem ti majku krvavu i ženu i decu. Treći si, ajde opusti se. Drugi, nema treći. Drugi? Tabeli piše treći. Nastavljamo dalje, vidim mnogi što mu pire. Zašto u laser imamo ću minigun? Idemo dalje. Za pobedu. Ja ne vidim nikog. Koji auto imaš? Izginut ću. Ono iz 9. veka, onaj koji je ono auto? 9. veka. Hustler onaj. Aha. Dobar je Hustler. Ubili me dušmani. I mene. Kako prebaci Ja. kameru da te vidim? Pa ja umro isto, Aha. A umra si? nažalost. Na strelici menjaš kameru. Koje strelice? Aha. Gle ovog vozi kvad. Aha. Još, da. Gle sad šta vozi. Skuplje kutije kad god ih vidiš, to može da ti promeni i oružje i auto. Jeblete kutije! Ej! Skuplje je moj kurac. Samo gledam kako igraju. Ovo je Frost Game, vidjeti. Ajde, poubijajte se više, jebote, dok neću gledat. Pardon, Jo, dobra pesma sad ide. Pompeja. Ovo je Frost Game, ne može da umre. Moguće i to. Sad, ako ne pobedimo nismo ništa uradili. Nema zašto onda pokazujemo ljudima šta smo igrali. Moramo dominirati ako mislimo nešto da uradimo. A kad mi nismo pobedili, ajde molim. Pa nikad skoro. Zato se i zovemo amateri. Au da. Za malo da sam umro. Ne! Boga mi... Dobar Ja ovaj. vidim. Ja sam umro. Ja boga mi još nisam. Gledajte.
nemoj da me izneveriš. Koji će mi ovo kurac, jebem ti ovo sranje. Muš! To bi bilo to od nas, za vas. Šta više, šta manje, pokazali smo vam barem nešto malo više o GTA MTA. Nadam se da vam se nije svidao klip, kao što nisu ni ostali. Nadam se da vam se neće svidjeti ni jedan sljedeći, ali mi nastavljamo. Na svu vašu žalost mi nastavljamo. Ne odustajemo. Šalim se naravno, nadam se da će vam se svidjeti u neku ruku klip. Možda i valja, možda i ne valja, pokušat ćemo da ga barem editujemo onako, da bude lep. Ako ništa. To bi bilo to sve od nas. Hvala lepa, doviđenja, prijatno. Petre. Ćao ljudi. Bye bye.